Na dva punkta za masovnu imunizaciju u Pirotu vakcinacija se obavlja i vikendom. Juče je prvu dozu kineske vakcine primilo oko 860 osoba. Da ne bi stvarali gužve jer za mali broj sati a, trebalo je da se vakciniše preko 860 a, ljudi, pa smo polovinu od tog broja prezakazali na zatvorenom bazenu. A, danas nema vakcinacije odnosno prve doze vakcine, već za sutra očekujemo ponovo spiskove, a revakcinacija ide ustaljenim tempom. Nepokretne osobe vakcinišu se u njihovim domovima. Za to je zadužena služba kućne nege i lečenja Pirotskog doma zdravlja. Do sada je vakcinisano 50 ak osoba koje ne mogu da dođu na punkt za masovnu imunizaciju. To su uglavnom stari ljudi koji su nepokretni ime i mlađih naravno ljudi, a koji ne mogu lično da dođu na, na vakcinaciju. Ukup, ukupan broj takvih takvih ljudi je 67. Mi smo umeđu vremenu takođe pravimo i interne spiskove, ljudi se sami ovaj, prijavljuju, imamo možda desetak, dvadeset ljudi. U toku dana ćemo da dopunimo spisak nepokretnih ljudi i Tokom nedelji ćemo ovaj, proslediti domu zdravlja koja će preko kućne nege da upravo vakcinišete osobe u njihovim domovima kuće. Za mesec dana imunizacije u okrugu je vakcinu protiv COVID-19 primilo više od 9000 ljudi. Imunizacija se obavlja i Pfizerovom i Sputnik V vakcinom, do sada najviše Sinopharmovom, Kineskom i u Srbiji, samim tim i u okrugu, shodno broju uvezenih i dostavljenih doza. Ukupno Sputnik ovaj, Kineska i Pfizerova oko 9520 ljudi prvom dozom, od tog broja je dobar deo primio i drugu dozu. Preko 16.000 doza vakcina je dato u okrugu. Spiskove za vakcinaciju dostavlja EU uprava. U našu zemlju dopremljene su i prve doze vakcine AstraZeneca. To je četvrta vakcina koja je u upotrebi u Srbiji.